Tvoja grupa. Ovo je moj štit, a šta je tvoj štit? Šta je vaš štit? Skinite zastavu sa rukava, molim vas. Tebi ako je fetiš da za 300 eura biješ svoj narod, ajde. Ja sam svoj štit stavio na grudi, ljudi. Ti skiniš lem, ja ću kačketi, ajde. Čega se stidite? Ja znam da je vas sramota, ljudi. Vas je sramota što ovo radite, to je jasno. Ali nemojte to da radite. Nemojte to da radite. Ja sam radio u državnoj firmi i dobio otkaz zbog SNS-a. Dođite kod mene u firmu da radite građevinu, nije problem. Ajde. Znači, obraz je važniji od para, ljudi. A ovaj će padne za 3 mjeseca, za mjesec dana, za godinu dana. Šta ćete vi da kažete? Šta ćeš sinu da kažeš? Šta ćeš kćerki da kažeš? Pa znaš, tata, jebi ga. Šta ćete da im kažete kukavci sinu? Ne radi se tako posao. Ja znam da vas je sramota, što obarate pogled? Što obarate pogled? Ali šta da radimo, jer ga nismo svi isti. Dok je takvih, bit će i ovakvih. Šta da radimo? Tako je, bravo, bravo.